Седмиот график е овој година е од 12. до 19. февруара. И управо след четвртак ќе веќе учи на Сајамски простор, пошто Божична школа ќе у хали трајати до 10. февруара. 11. ми улазимо да поставимо штандове, како би се било спремно да 12. до 10. сати ујутру кренемо са радом. И овој година ќе бити 30-ак штанда на кој ќе може наши суграѓани да купуваат книги. И овој година ќе како и претходни година одвојити еден штанд за школа младост, еден штанд за црквену општину, музеј и Понишавлја ќе такође имати свој штанд и наравно си остали штандови кои су, односно си они остали излагачи или ти издавачи кои су били и претходни година. Интересување за тај сајамски простор, за учишће на нашем сајму је заиста велико и заиста можемо да будемо задоволни како из година у годину. Једноставно, сви они који су били на нашем сајму долазе и увек су заинтересовани да дођу на наш сајм, тако да имат ћемо наравно лагуну и све оне који су интересанти нашим суграђанима. Наравно, пратећи програм који претходни година ће бити богат, сваког дана ће бити неке промоције. На отварању салона книги и графики очекујемо министра културе господина Тасовца. Ево, баш данас буквално очекујем да нам се потврди тај долазак. Сада је било све како треба, данас је већ мало изгледа нека другачија ситуација због фестивала у Берлину, на ком ће можда наш министр бити гост, али да се надамо да ће министар Тасовац отворити сајам и, кажем, после сваког дана ћемо имати дружење са писцима. У среду, 17. февруара, када школе крећу са радом, то је први радни дан у другом полугођу, бит ће дружење писаца са првацима. Две школе ће бити преподне, две школе ће бити послеподне. Наравно, ми ћемо джацима првацима обезбедити и пригодан поклон приликом долазка на салону књиге и графике, тако да кажем, заиста ће бити као све оно што је било добро претходне године, бит ће и ове године. Наравно, ту је и наградна игра, бит ће сигурно преко 20 награда књиги у вредности око 5000 динара, наравно, бит ће и оне свакодневне награде, тако да кажем, верујем да ће наше суграђане које претходне године доћи у великом броју и бити заиста задоволни и нашим салоном књиге и графике. Јемо да кажемо још ово што се тиче конкурса за кратку причу. Kada će biti objavljeni rezultati? Četvrtak, to je 18. čini mi se, da, 18. februar, tada ćemo objaviti rezultate konkursa za kratku priču i tada će se dodeliti sajamska priznanje i to će ujedno biti zvaničan završetak salona knjige i grafike. Naravno, mi ćemo ostati u petak da radimo još malo i to će biti to ove godine kad je salon knjige i grafike u pitanju. Usput da vam najavim da ćemo 26. februara u sportskoj hali Kej imati ruski kraljevski balet. Još uvek čekamo da nam kažu koliki će cene karata biti. Naravno, neće moći da budu neke manje cene, male cene karata, ali u svakom slučaju mislim da je to više nam interesantan događaj i da će izazvati veliko interesovanje. Ali ste i odredili takvo mesto gdje će moći baš onako puno ljudi da dođe? Pa da može preko 1000 ljudi, da, zaista je skupo. Oni su nam ponudili da sve to bude u našoj organizaciji i mi nemamo ta sredstva da to uradimo, tako da ćemo da i pružiti tehničke uslove kako bismo mogli jedan takav događaj da imamo u našem gradu.